na Cetinju. Znači, ekipa je fenomenalna. Pričamo, dobijamo informacije. Ovo je glavni štab sa svih strana. Tu nam je Vladika Boris, Saša, Mito, Čanak, njegov sin. Tu smo ekipa Marko. I ovo je moja beda. Tu smo. Stranimo država, ne? Čečete? Naravno, Rade Bojović je tu. Ćao. Reci mi, je li sve okej? Samo da vam prinesemo malo atmosfere. Ne mogu se probiti, valjda Joannik je traži da se pregovara, ali vidjet ćemo šta će biti. Znači, tu nas ima nas baš puno.